oci, braćo, sestre, deco, Hristos vaskrse! Evo, ponovo smo se okupili. Okupio nas je vaskrsli Gospod i ugodnik njegov, sveti velikomučenik Dimitrije. I vidimo i svugde u svetu, a naročito ovde u Crnoj Gori, je borba neprestana. I taman mislimo da će stvari biti malo bolje, onda opet Gospod dopusti da se stegne obruč, da se pokaže vera i snaga i da opet vidimo da nam je jedina uteha u Gospodu vaskrslome i to ne prazna i varljiva, već jedina istinska i silna i neobmanjiva uteha. O ovim događajima oko nas u ove dane već je mnogo rečeno i od mnogo pametnijih, rečitijih ljudi koji su imali šta da kažu i koji su, nadamo se, uspeli da u naše duše unesu veru i mir. Naravno, ima i onih lažnih pastira koji se trude da svaku situaciju iskoriste da unesu nemir, strah i paniku, da odvoje stado Hristovo od pastira, ali zato okrenimo glave od njih, ne pridajmo važnost njihovim rečima, gledajmo i slušajmo naše pastire, a najpre pastire načelnika Hrista, koji jeste jedini istinski znalac i on stoji nad svime što se dešava u ovom svetu. I on nam kroz sveto evanđelje i danas i u svako vreme i na svakom mestu, posebno evo danas na ovoj svetoj liturgiji, iznosi evanđelske priče koje jesu jako važne i zato ih je crkva mudrošću Božjom i blagodaću njegovom upravo izabrala da se čitaju u ove nedeljne dane kada se i najviše naroda sabira u lađi Hristovoj, lađi spasenja u crkvi, da proslavi pobedu Gospodnju nad svakim zlom, nad samom smrću, da donese mir i spokoj onima koji na toj lađi prebivaju. Kao što i čusmo u svetom evanđelju Gospoda na lađi, gde velika bura nastade, talasi oblivaše lađu, a Gospod mirno spavaše i svemu tome, svoj toj buri, ne pridavaše ama baš nikakav značaj. A apostoli koji begu s njim uplašiše se od bure, videše da po zakonima ovoga sveta bili su u velikoj opasnosti da potonu, da se izgube u pučini morskoj i da nestane njihovog imena i pomena samog na njih, na sirote ribare koji ostaviše i ono malo što su imali i pođoše za Gospodom. I u toj panici, videći Gospoda kako spava, oni ga probudiše. Gospode, spasavaj, Gospode, izgibo smo. A Gospod se probudi i nije ulazi u paniku zbog vode koja je već prekrivala palubu, već ukori zbog neverja njihovog, maloverni. Tako im reče Gospod. Zašto sumnjate? Zašto se smućujete? Pa ja sam tu sa vama. Eto, vidite me, opipate, razgovarate sa mnom. Pa zar ne vidite kako sam ja miran? I zar sumnjate da će vam se išta desiti dok sam ja s vama? I da bi
uverio i delom, a ne samo rečju, da će se, da su zaista sigurni, odmah prestade bura i oni se nađuše na obali. Te bure i dan danas zapljuskuju lađu našega spasenja, crkvu našu. A Gospod je tu, mi ga ne vidimo, ali osjećamo njegovo prisustvo. On ne spava, već stalno bdi nad nama, nad našim dušama, uplašenim od životne bure. I blago nas ukoreva u našim sumnjama, u našim nespokojstvima i uverava stalno da je On tu sa nama, ali zaboravnost ljudska, taj otrov pale prirode, koji na svakom novom iskušenju ponovo pada, ponovo se straši, ponovo sumnja i ponovo Gospod izbavlja. I kad bi se čovek samo opomenuo svog prošlog života, ukoliko je strašnih nevolja bio, gde svetlosti nikud ni izlaza, ni otkuda, a evo, opet, tu smo, živi, zdravi, pred Gospodom radosni, očekujući ga da dođe k nama, da se s njim sjedinimo u svetom pričešću, primajući zaloge i večnoga carstva. Večno carstvo koje je pred nama i koje, o kome nam Gospod i u drugom prvom evanđelju govori u priči o Lazaru i bogatašu, gde vidimo opet sliku ovoga sveta, bogatoga koji lumpuje, veseli se, i vidimo siromaka koji željaše samo mrvicama da se nasiti i nikomu ni te mrvice ne davaše, već u gnojnim ranama svojim on ležaše i psi lizah u gnoj njegov. I tako je njegov život proticao u neprestanom jadu, bolu i patnji. I nikud nade da može bar neki normalan život imati, a čitavog svog života je gledao toga nemilosrdnog bogataša i njegovu porodicu, jer reče na kraju petoro braće je imao i niko od njih se nije smilovao na ovog siromaka. Zaista, kada đavo obuzme ljudsku dušu, kada te zaloge pale prirode probudi, kada ih dovede do neslučajnog zla, čovek gubi svoj lik, gubi svoje obličje, gubi ono malo božanskog što ima u sebi i zaista postaje gori i od zveri. I koliko danas imamo toga sebičnosti, samoživosti, nesaosećajnosti, ne samo za materijalno, već i za osjećanje drugoga, da ga utešimo, da mu pomognemo, već teška nam je nevolja drugoga, teška da je slušamo, a kamoli da mu damo ma kakvu uteku. I vazda nam je naš život najteži, naša muka najveća, naš problem najnerešiviji. I vazda su nam drugi krivi što neće da nas saslušaju, da nam pomognu, da nam izađu u susret. Pogledajmo malo sebe i vidimo kakvi smo mi prema onima kojima pomoći možemo. I ako pomognemo, pogledajmo sebe da nije to radi sujete naše, da bi ispali dobri pred sobom i pred drugima,
da se tim dobrim delima hvalimo i da nam godi kad nas drugi zbog njih hvale i opet gubimo našu platu. A ovaj siromah nije osuđivao, nije mrzeo, on je strpljivo čekao i na kraju se našao u krilu Avramovom. Njegova muka je imala kraj i od tog trenutka ona je ostala samo bledo sećanje na onaj život u ovome svetu, sećanje koje sve više bledi nad večnošću koja je pred njim. A dok i bogataš umre i zakopaše ga, i sve ono njegovo pirovanje, sva ona njegova ludovanja, sva ona njegova osjećanja moći i sile, sve to ostade jedno tek bledo, neznatno sećanje na ono što je nekad bilo i što više nikad ne može biti. A ono što je njemu palo udeo jeste oganj večni, gde je poželeo da siromah, onaj koga je stalno kinio, da dođe, da mu samo malo dotakne jezik i raskladi ga, ne bi li mu bar malo olakšao tu muku nesnosnu, muku koja nikad neće proći. Ali i to je bilo nemoguće. Provalija između onih koji su prokleti i onih koji su blagosloveni. Nakon smrti više nema prelaska. Čak nije uslišio ni molbu bogataša da Lazara pošalje braći njegovoj da ih upozori da ne čine više to što čine, da se promene i pokaju. Ne, kaže, imaju oni Mojsija i proroke. Ako ne slušaju Mojsija i proroke, ako nemaju Boga u srcu svome u ovom životu, pa i neko od mrtvih da vaskrsne, ništa im to neće značiti. I zaista je tako bilo. Zaista nije Lazar otišao, mada je i Lazar, drugi Lazar, četvorodnevni Lazar, ustao iz mrtvih. Ustao je i Gospod nakon 3 dana provedenih u grobu. Pa opet to Jevrejima nije ništa vredelo. Opet su ostali tvrdokorni i zlobni. I dan danas protiv Hrista, koga svojim očima ne mogu da vide i svojim ušima da čuju, a ne samo Jevreji, nego ogromna većina ovoga sveta. Ali Gospod dopušta slobodu ljudima da izaberu svoj put i zato upravo čovjek jeste tako veliki. Zato upravo imamo svetog velikomučenika Dimitrija, jer da nije bilo zlobe ljudske, ne bi se projavila i velika vera njegova. Gradonačelnik velikog grada Soluna imao je sve počasti, svu slavu koju je mogao poželjeti, ali sve to je prezreo upravo radi carstva nebeskog, radi ubogog Lazara sa kojim je želeo da bude. I postradao je od zlobe demonske, jer demon najviše mrzi kada neko prezre sujetu ovoga sveta i krene za smirenim Hristom, krene za istinom, za životom. Tamo je krenuo sveti Dimitrije, mlad, lep, zdrav, ali znao je da će i mladost proći i lepota uvenuti i zdravlje se izgubiti, da je sve to manje vredno od Hrista, bisera mnogocenog.
i prodade sve što ima da kupi ono polje za druge, za one koji ne veruju, to polje je pusto i bezbedno, ali oni ne znaju koji se biser u njemu krije. Sveti Dimitrije znao i upravo radi tog bisera on je za druge postao i lud i nepoželjan i zamrzeše ga, osudiše, probodoše kopljima, ali ga ne ubiše, već ga poslaše u život večni, iz kog života on i dan danas nama svetli i sija. Njegovo miro koje se i dan danas toči iz njegovih moštiju i koje miriše nezemaljskim mirisom, koje isceljuje duše i tela ljudska. To je svedočanstvo Hristovog vaskrsenja. To je svedočanstvo istinske sile i moći koja nije u sili i moći ovoga sveta. Jer i dan danas imamo toliko moćnika, toliko bogatih, toliko zluradih. Ni u samom bogatstvu nije zlo, već u tome što čovek to bogatstvo smatra za svoj smisao života, da se njime gordi, da se njime sili, da njime pokazuje svoju moć nad ljudima koji toliko bogatstva nemaju. I da dođe i neko iz mrtvih takvom čoveku, ne bi mu ništa vredilo, opet bi bogatstvo njegovoga toliko steglo, zgrabilo, da on ne bi imao snage da se iz njega izčupa. A i drugo bogatstvo tu možemo da vidimo. Bogataša kao nekog ko smatra sebe vrlinskim čovekom, vernikom, pa možda i svojom verom da je stekao i neke od činova crkvenih, da se time veseli, raduje, gordi. I onog grešnika, velikog grešnika koji u dubini duše čezne za izbavljenjem, za pokajanjem, koji možda još uvek nema snage da priđe, ali traži pomoć da ga taj umišljeni duhovni bogataš odgurne, prezre, osudi, da mu ne pruži ruku da ga izvuče iz blata grehovnog, već ga još dublje gura u njega. I to je još strašnije od ovog materijalnog bogatstva. Čovjek misli da je na putu spasenja, a da u stvari strmoglavo ide ka adskim dubinama. Da nas Gospod izbavi toga, da nam daruje istinsko smirenje, srce milostivo prema grešnicima i prema čitavom svetu, da tom milošću, tim smirenjem, zaista pokažemo snagu ljudskog bića, snagu koja je u Gospodu našem Isusu Hristu, koji evo sada je tu spreman da nam se da kroz sveto pričešće, da uništi naše grehovne porive, grehovne želje, grehovne misli, tražeći samo nameru našu, nameru da zaista zamrzimo greh u sebi i greh oko sebe, ali ne i grešnike, jer i oni su ljudska bića, i oni su stvorenja Božja, i radi njih se Gospod raspeo, prolio svoju skupocenu, bogočovečansku krv. Da Gospod sa svima nama bude, da pričešćem sve nas privede još bliže sebi, još bliže onom nezalaznom danu Carstva nebeskoga. Amin. Amin.